ajde na seri, majke ti, znači ne mlad. Dobra ova zadruga, vidi. Odlično. Jao, Bože. Meni se sad baš sviđa, ja bi sad... Pa nisam ja znala ti svaku slaviš. Otiš jednu peticu, pošto sam saznala ovdje. Potisao. Evo, počeo da preskrače. Da, samo što on slavi u martu, iste te godine, nisam imala pojma, evo sad sam saznala, stigla mu tort, znači evo, dalje se slavi. Da, a meni je bila... Srce se poče. U oktobru. A, ja sam prošle godine bila... To bile izjave ljubavi, to je emocija i onda slavi godišnjicu. Čega izjave ljubavi? Pa vidim, pa ja u zadruzi prošle godine, on u martu je slavio napolju. A mi znamo, na... nisam, moglo si me pozvati, je bremo mater, šta je problem? Na Zlatibor, na Zlatibor. Sliku sam, ništa. Ručka nije. Ma kako? Rekla mi da je u frizerskom salonu. Nemoj da lupaš, majke. Znam šta si mi rekla, gdje si bila prvom oktobru. Gdje sam bila prvom majke? Rekla si kod frizerke, idem na 5 sati i moram da radim. I radila sam ramenom. Kosu, to pa znam, to. Znam prije, ne znam joj. Ne bre. A to ste se znali samo? Samo se podržavam. Gdje sam bila, na prvog doba da sam ja bila kod frizera, ja sam radila kosu, svako nisam radila prvog oktobra. Znam ja da nisi ti bila kod frizera, ti si bila u Franšu, slavila godišnicu, nego si za mene bila kod frizera. Aj ne lupetaj, majke ti. Kao ja za njega zira kod frizera, ajde, to je bilo, ne razumem jebote. Šta se vraćaš se da ti sad na stare staze jebote. Najbolje sad svađa oko toga. Čovjek. Rećmo, ja sam onako tamo. E, da, ajde. Recka. A, recka, pa vidim, ti si prošlo slavio na Zlatiboru, a ovo ti stigla torta. Ajde, molim nisam te, Vanja. Nisam prošlo slavio na kopu, na kopu, na kopu. Pa eto, iz jednog koponiku na Zlatiboru. To ti si mi bilo stavilo, vratilo se možda. Jaj, dva. Pozdravljala Siki odavde. Ljubavi, čekaj me kad izađem. Da, jeste. Idemo na more, ako ima to klipovi, ima ima, ima ja snimam. Jebote život. Evo, ala mi drago da sam bar poslao neko piće i nešto da vam čestitam. Koje od tvoje godište otac je do? 53. Majka. Majka bi trebalo da je 61. Tako. Yes. Ko moj otac? Ali babo je 53. Ja ne znam tačno koji je. Ko? Ta, babo, pošto tacu, ono, kad napuni 7-8 godina povedu, ti pa te prijave. Tako. To je tad na selu bilo kod njih. Ne znam tačno datum. Pa ne, i zna datum, ali ne, ima, neđe mu piše 51. neđe 53. neđe 56. Bilo to odmah posle rata. Selo. Evo moj jaki.